A sad, evo, dok sam ih postavio. Igra popularna je bila na TikToku za sam kraj, pošto je brašno da ne unište ovu divnu šminku, ali morat će malo. Tijana postavlja Janjušu pitanje. Brzo odgovaraš. Znači, ako pita Tijana je lepša Maja ili Aleksa, ako misliš da je Maja, Maju glavu u brašno. Razumeo? Jesi razumeo? Za koji se odnosi tačan odgovor? I ne budi grub. Neću. Pazi na nos. Pazi na nos, ali moraš glavu to, molim. Tako je. Ajmo. Krećemo. Ko posjeduje više ljudskih kvaliteta? Brzo, brzo. Ajde, ajde, ajde. Ajmo dalje. Koja se bolje snalazi u kuhinji? Uf, nijedna. Ništa. Idemo dalje. Koja je pedantnija? Koja se bolje oblači? Koja je bolja riba? Koju bi poveo na pusto ostrvo? Opa! Ćao, prijatno. Koja manji kapira stvari? Koja te više nervira? Koja je veća kompleksašica? Jesi ti normalan? Koja je ljubomornija? Janjuše! Ja znam da ti imaš 2,5 metra. Pa znam, ali... One su male. Pa neka stanu ovako malo, nek nagnu glavu. Ne mogu da odavde i guram. Jesi ti realan? I sad jedno za kraj, samo budi nežan, molim te. Koju bi preoženio? Moraš ili obe linije? Moraš. Op! Samo nisi u haremu. Šta? E, boga mi! Au! Tu ti je kraj. Tu ti je kraj. Dobro rekao, šali se, tako da eto. Brzo dođite do mene, da se pozdravimo. Brzo do mene, bravo. Pa dobro, šta lagano. Pa dobro, šta lagano. Sve nema. Okej. Kraj. Sad ćemo sve srediti i vratiti. E, kako te pogledala, sad gotovo je. Ovaj pogled niste videli.